Ne, ja se naprotiv, ja se borim za penzionere u ovoj zemlji kao i za sve kojima ste vi ukrali budućnost ovde. Dakle, penzioneri moraju da znaju da ste ih vi doveli do prosjačkog štapa, da ste im vi protivustavno oduzeli procenat penzija, pa im kroz decenije vraćate. To ste vi uradili, ne ja. Ja ovde nikad vlast nisam bio za razliku od vas, Orliću, i ovih sluga ovde koji su služili svim režimima. Sve sluga u prethodnih 30 godina ste pokupili, gde god da pogledam vidim bivše kadra neke bivše stranke. I vi pričate o nekim lopovima iz prošlosti. Pa vi ste ih sve pokupili. Pa kud će veći lopovi od vas, bre, ljudi ovde? Pa sve ste pokrali za ovih 30 godina. Žuti lopovi. Pa kod vas od žutih nije prešao samo onaj ko nije hteo. Sve ste pokupili. I vi se obračunavate sa nekim. Sa kim? Sa mnom. Dođete vi, gospodine Orliću, pa vi recite šta sam ja uzeo. Pa to lepo dokažete. A ne da mlatite praznu slamu tog predsedavajućeg mesta i se obračunavate s poslanicima ovde. Da zadržite nivo malo ovog parlamenta, kulturu. Napravili ste od ovog parlamenta cirkus i očekujete ozbiljnu diskusiju, jel? Sa ovim ljudima da se priča ozbiljno. Sa njima da se priča. Pa nije se rodio taj koji s njima može ozbiljno priča. Napravili ste sprdačinu od ove države i parlamenta. Vi sedite i smeškate se tu. Šta vam je smešno? Šta vam je smešno? Je li ovo vaša zemlja? Ili je samo naša? 30 godina. Evo, gledajte. Opet kraj. Kad ste čuli